Verovali ili ne, tada još LLM nije postojao kad smo krenuli to da radimo i sad možeš misliti na što je to ličilo. To su praktično asistenti koji iza sebe imaju bazu znanja i pomažu zaposlenima da ne moraju da čitaju silnu dokumentaciju, a evo samo mogu da navedem recimo jedan primer gde naš zaposleni koji treba da proda stambeni kredit treba da pročita 2500 strana različitih dokumenta, procedura, instrukcije, uputstava, pravila, znači 2500 strana. Dobar dan svima i dobrodošli u specijalno izdanje serijala AI Talks. Ovog puta snimamo na konferenciji Pogon, događaj koji spaja ljude, ideje i tehnologije sa posebnim fokusom na veštačku inteligenciju. Konferenciju organizuje ICT Hub u partnerstvu sa kompanijom A1 Srbija uz podršku Ministarstva nauke, tehnološkog razvoja i inovacija Republike Srbije. Moji sagovornici danas, Nataša Rađenović-Živanović, Chief Data Officer OTP banke, i Nikola Milojević, CEO Neural Factory. Danas pričamo na temu AI u službi transformacije. Kako nastaju unutrašnje inovacije kroz saradnju sa ekosistemom. Nataša i Nikola, dobro nam došli. Hvala vam što ste danas sa nama. Ja bih počeo od Nataše i Nataša, pitao bih te šta je realnost AI transformacije danas u, ajde da kažem, velikim sistemima, svetu bankarstva i koja je uloga lidera u toj transformaciji? Hvala ti za početak na ovom lepom introductionu. U suštini uloga lidera jeste da na neki način razume i biznis i tehnologiju i da pokuša da odradi neku vrstu change managementa na nivou organizacije, imajući u vidu da se onako malo pojavi neka tehnologija koja je onako disruptivna i suviše menja ustaljene načine rada. Tako da je potrebno da neko zaista razume kako to da primeni i kako u stvari da ljude na neki način opusti i približi celu tu priču, da razumeju da je to zaista nešto što može da im pomogne u dnevnom radu, ne da zameni nešto što su do sada radili, da ukine radna mesta i slično. Tako da imamo sad već dosta primjera, Neural Factory je svakako prvi, kao što si ispričao, imali smo onako jedan trnovit put i mi koji smo se bavili uvođenjem s ove strane, a i Nikola koji se bavi uvođenjem s druge strane, da savladamo sve te prepreke i da na kraju napravimo nešto što radi. Nikola, ti si u ovoj oblasti već nekih 7-8 godina. 10 godina. 10, izvinjavam se. Dosta duže od onoga koliko traje hype, ja bih rekao, pogotovo ovde kod nas. Neural Factory, vaša tehnologija, kako bi ti u 2-3 rečenice objasnio šta radite, zašto je vaša tehnologija bolja? Pa, prvo da ti se zahvalim na pozivu, a ukratko kad ja objašnjam šta je ono što mi radimo, šta je naša platforma, šta nudi, mi omogućavamo velikim kompanijama da prave digitalne coworkere koje mogu da rešavaju kompleksne knowledge work taskove. Znači, kad kažemo kompleksne, mislimo jedan kompleksan zadatak gde digitalni coworker mora da čita razne dokumente, da se integriše sa raznim aplikacijama, da ima neku izgrađenu bazu znanja, to jest neku domensku ekspertizu te kompanije u kojem radi i da opet može da, kao što bi neka individuala, donese neki kvalitetan odgovor. To je ukratko ono što mi radimo. Mi zasnivamo naš proizvod, da kažem, na 4 neka stuba, 4 neke paradigme kako se tretiraju dobri zaposleni, kako se ljudi tretiraju koji su dobro zaposleni. Prva jeste ta vertikala da ima kontekst, to jest da ima znanje u kompaniji, da može da uči, da jednostavno sistem se unapređuje kroz iteracije sa korisnicima, kao i neka ljudska osoba pouzdan i da mogu da se isprate njegove akcije, to jest da mi nekako demistifikujemo AI i da umesto nekog black boxa koja da samo krajnje rešenje imamo neku postupnu izvedbu gde u svakom trenutku čovek može da napravi neku intervenciju. Kolaboracija, naravno to je bitno, znači sad uvodimo ne više kolaboraciju ljudi-ljudi, nego ljudi-agenti-ljudi. I poslednje jeste da mi takođe te agente moramo da im učinimo dostupne alate koje imaju ljudski zaposleni. Finaliziram, znači core naše tehnologije jesu algoritmi i jeste jako dugačak, intenzivan rad na našem internom R&D-u koji nas diferencijuje. Hvala vam što gledate AI Talks, inicijativu ICT Huba, čiji tim AI konsultanata svakodnevno pomaže kompanijama u end-to-end AI transformaciji. Naš tim vas vodi kroz sve faze, od podizanja bazične AI pismenosti vaših zaposlenih za veću produktivnost,
preko direktnog rada sa odeljenjima na realnim poslovnim podacima uz primjenu AI alata, pa sve do uvođenja naprednih AI agenata koji autonomno i stabilno preuzimaju tokove rada. U ovom procesu dobijate preciznu identifikaciju AI potencijala i jasan plan aktivnosti koji je u potpunosti usklađen sa vašim poslovnim ciljevima, donoseći vam konkretna poboljšanja i operativne uštede. Ukoliko i vi razmišljate da uvedete veštačku inteligenciju u svoje kompanije, pozivamo vas na besplatne 15-minutne konsultacije sa našim AI konsultantima koji mogu podeliti svoje iskustvo i dati vam jasne i konkretne smernice u ovoj oblasti. Rezervišite svoj termin kliknom na link ka kalendaru koji se nalazi u prvom komentaru. Mi smo malo pričali o tome, i ti si, Nataša, pomenula koliko je taj put bio trnovit. Sada je lepo pričati o nekim rezultatima i o primjeni i tako dalje. A i transformacija i ceo vaš put donosi i neke dublje organizacione promjene. Kako iz ugla OTP-a, na koji način je na vas uticala ova saradnja sa jednim startupom, odnosno sa jednom manjom firmom, i na koji je način uticalo na vaš način rada, donošenja odluka i svega ostalog što se dešava interno u jednoj velikoj organizaciji? Pa ja mislim da je za početak ono što se desilo jeste da smo naučili da verujemo tehnologije. Sad kad kažem naučili, pričamo o množini zato što useri, u stvari, ovi krajnji useri nisu imali poverenje u ovu vrstu tehnologije dok se normalno nije dokazala. Tako da mislim da nam je to neki najveći uticaj, pored naravno nekih rezultata koje de facto imamo. Mogu sad i da ih spomenem, da radili smo praćenje pre nego što smo implementirali ovaj sistem, kako to izgledaju naši procesi bez ovoga, da bismo mogli naravno da ispratimo šta smo zapravo uradili nakon implementacije. I ono gde vidimo najveći efekt, recimo imajući u vidu da nam je za jedan deo sistema koji koristimo od Neural Factory platforme, fokus nam je bio na front office, na zaposlenu ekspoziturama i u kontakt centru, gde je suštinski najveća fluktuacija zaposlenih i ima jako puno juniora. Nama je zaista napravilo to ogromnu razliku. Znači, trenutno za svaki upit koji ide ka asistentu, junior praktično štedi 3 minuta svojih i 3 minuta seniora, tako da kad se saberu te cifre, onako impozantno to sve izgleda, a sa druge strane njima je mnogo efikasniji proces. Da. Kada bismo ljudima i prisutnima i gledalcima malo približili o čemu se radi i pomenula si korisnike koji su jako bitni, o čemu se radi? Šta je rešenje? Na koji način ga koriste korisnici i ko su korisnici? Sad nam je fokus najviše na front office-u, ali ga koristi sad i cela centrala. Imamo sad i neka druga rešenja koje su u toku implementacije, neki su u UAT-u, neki su u production ready fazi. Prvi asistent koji smo uveli jeste ono što je common sense bio za korišćenje LLM-ova, a to su praktično asistenti koji iza sebe imaju bazu znanja i pomažu zaposlenima da ne moraju da čitaju silnu dokumentaciju, a evo samo mogu da navedem recimo jedan primer gde naš zaposleni koji treba da proda stambeni kredit treba da pročita 2500 strana različitih dokumenta, procedura, instrukcije, uputstava, pravila, znači 2500 strana. Tako da je to onako kad se skalira na sve proizvode i na sve usluge koje banka nudi, ogroman effort koji neko mora da prođe i sad zamisli koliko traje onboarding novog zaposlenog da bi mogao da bude efikasan u svom radu. Čini se i ono što smo čuli u nekim prethodnim konverzacijama danas i ono što vidimo trenutno da je najteže ustanoviti u kom procesu i koji poslovni problem rešiti primjenom ove tehnologije, što bi tehnologija trebala dođe kao neko rešenje, odnosno kao neki logični sled ili common sense u ovoj primjeni. Kako ste vi, na koji način ste vi znali da je ovo nešto gde želite da primenite AI? Pa sad, vrlo je bolan proces, upravo zbog ovoga, što sam ti rekla, i vezano za fluktuaciju i vezano za količinu dokumentacije koju neko treba da pročita. S druge strane, opet to je neka od nekih prvih primjena i nešto što bi moglo da nam osigura uspeh, a meni je bila negde ideja da napravimo nešto što će odmah napraviti razliku, da ne izgubim taj momentum gdje bih mogla da steknem poverenje organizacije da zaista krenemo u ovom pravcu. Dodatno, šta se tu dešavalo, pre nego što se pojavio Neural Factory, pre nego što smo se upoznali, mi smo već krenuli da pokušavamo da pravimo neke AI asistente. Verovali ili ne, tada još LLM nije postojao kad smo krenuli to da radimo i sad možeš misliti na što je to ličilo kada ti sad, ne znam, u Power Virtual Agentu hoćeš da napraviš stablo, ako ovo, onda ovo, mislim, to je bilo nenormalno za održavanje i nemoguće. Srećom, eto, svet se setio da je to zaista problematično i stigla nam je ta tehnologija i onda smo praktično potpuno izmenili ceo koncept. Neural Factory ispivotirao svoj proizvod
i stekli smo poverenje. Tako da, eto, tako smo izabrali prvi case, a što se tiče ostalih, sad oni nekako idu seamless, znaš, imali smo čak i neku vrstu ideacije sa celom organizacijom na neki strukturiran način, gde smo stvari generisali ideje na različite teme, gledali šta, kojim procesom možemo da rešimo, sad imamo ideja, mislim, trenutno 35. Kako je izgledao proces, ajde da kažem, implementacije? Jer mislim da nekako ne pričamo dovoljno o tom trnovitom putu. Kako je izgledao proces implementacije vašeg rešenja u oblasti banke i šta ste vi naučili od banke? Put je bio onako trnovit i poprilično kompleksan, a mislim da smo mi naučili puno iz samog procesa. Da kažem da smo onako nekako možda zajedno ušli prerano u ceo svet i još uvijek je tehnologija bila mlada, mi smo čak i u tim nekim ranim početcima trenirali ove LLM-ove, tako da u stvari smo razvijeli sopstvene LLM-ove koji mogu da odgovore na zahtev da imamo jednog knowledge asistenta. Mi smo te LLM-ove hostovali u okviru banke, tako da u okviru njihove infrastrukture. To je jedan zanimljiv put i ja često volim da kažem da je demonstrirati AI kao tehnologiju je jako lako, to neko može da odradi za par sati i da se pokaže potencijal, ali dovesti tu tehnologiju do tog nivoa da ona može da bude zrela i spremna i da pokriva sve i compliance zahteve i zahteve security-a i skalabilne zahteve u jednoj tako kompleksnoj organizaciji, to je totalno drugi nivo. Jednostavno, mi smo to neko naše iskustvo u razvoju Enterprise AI rešenja uspeli da relativno brzo integrišemo svoj proizvod i zajedno sa ograničenjama koje su se menjali kroz OTP kao organizaciju, mislimo na grupaciju koja je opet na kraju to neko glavno kontrolno telo, uspeli smo da odgovaramo, brzo da inoviramo, brzo da se menjamo, brzo da ispunjavamo zahteve i da dođemo iz nekog, da kažem, prototipa do nekog produkcije sistema relativno brzo, sad kad bi gledali tu perspektivu. Šta se dešavalo, da, brzo. Koliko vam je bilo bitno domensko znanje? Ljudi iz banke? Apsolutno domensko znanje. Mislim, ovakav vid saradnje, mi smo izuzetno prvo zahvalni što imamo mogućnost da radimo sa Natašom i sa njenim timom. Mislim da jedan od glavnih isto veljo ovog razgovora treba da bude ta demistifikacija, da startup i velike korporacije mogu i takako da rade zajedno i mogu da uče jedni od drugih, mogu zajedno da pobeđuju iste bitke koje biju. Vi kad uđete u jednu tako kompleksnu organizaciju, kao što je Nataša rekla, oni sad imaju 35 use case-eva, vi imate toliko mogućnosti da učite i toliko problema da rešite da i sami možete se izgubiti u tom procesu. Tako da smo mi nekako ovako gledali taj adoption da dobro mapiramo, da idemo od da kažem, lakših use case-eva i sad da prelazimo na neke kompleksnije koji, naravno, kako tehnologija sazreva i kako mi sazrevamo, možemo da rešavamo. Koliko je bilo teško približiti, prilagoditi ovo korisnicima? Kako je izgledao taj put? Pa znaš šta, on još traje. Nije se završio, upravo opet zbog te fluktuacije, konstantno ima potrebe da se radi taj, mi ga zovemo refreshment interno, stara srpska reč, ali stvarno, uopšteno uvođenje bilo koje nove tehnologije je onako mukotrpan proces kada ti to radiš, evo konkretno mi sada front, samo ako gledamo, to je preko 1500 zaposlenih. Tako da, eto, to je, mislim, ongoing proces, nema tu kraja. Volio bih Nikolu da pitam, nemamo toliko rešenja veštačke inteligencije na produkciji. Jel možeš da nam podeliš iz vašeg iskustva AI na produkciji? Šta su neke lekcije koje ste naučili, neke potencijalni, neki problemi? Kako merite uspeh ovakvog jednog projekta, na primjer, na produkciji? Da, pa, mislim, izazovi sa produkcijom uvek traju, uvek se javljaju. Mislim, imali smo sad u proteklom periodu čak i situacije da su neki veliki cloud provideri padali, tako da na neke stvari mi možemo da utičemo, neke stvari ne možemo da utičemo. Imali smo čak situaciju koja je zanimljiva, to bih voleo da pomenem, gde smo, bukvalno, naš tim je otkrio jednu grešku
bug u Microsoftovom sistemu, gde smo morali da idemo i da bušimo kroz support, kroz sledeći layer supporta, dok nismo stigli do project managera da rešimo taj bug, jer naravno koristimo njihovu infrastrukturu za sopstveno rešenje. Tako da jako izazovno. Lekcije što se tiču produkcije jeste potrebno je AI da bude pouzdan. Znači, potrebno je napraviti sistem kao takav da ljudi veruju njega. To opet, vraćam se korak unazad, AI ne sme da bude black box. Kad je black box, mi jednostavno imamo neki strah od toga, jer ubacimo nešto i ne znamo šta će da izađe. Znači, mora jedna transparentnost i jedna, da kažem, traceability, kako to da prevedemo, mogućnost da se prate koraci AI-a, da korisnik u svakom trenutku razume kako je AI došao do tog rešenja, koje podatke je čitao, šta je analizirao. Razni mehanizmi self-korekcije, znači od detekcije halucinacija, da vi morate da imate neke manje modele koji detektuju da to što LLM izbaci je u stvari tačno, da tu neki citati nisu pogrešni, da ne halucinira neke informacije. Što se tiče nekih realnih poslovnih efekata, ajde tako da kažem, šta je OTP, da kažemo, dobio kao neku nagradu, jel, za ovu implementaciju, na koji način se ovo odrazilo na poslovanje? I da li bih, na primjer, ja kao klijent banke koji aplicira za kredit mogao da primetim nešto drugačije, kakvi bi bili efekti za mene iz ugla klijenta? Pa ja se nadam da klijenti primećuju, to još nismo krenuli da merimo, ali možda bismo mogli. Svakako, zaposleni su sada, mislim, imaju prosto alat koji im omogućava da imaju informaciju odmah. Trebalo bi da u tom kontekstu bude efikasnija samo usluga ka klijentu. Ono što mi interno možemo da pratimo, mi smo ranije kao isto jedan deo inovacija, verovali ili ne, uvodili neku vrstu sistema za praćenje upita klijenata, gde su naši zaposleni imali u stvari alat gde podnesu zahtev za upit, taj upit ode tamo gde treba, vrati se odmah, pratili smo neke SLA svih pozadinskih službi, koliko brzo odgovaraju, da li su zaposleni zadovoljni odgovorom i slično. Ono što znamo jeste da se taj broj upita smanjio. Tako da, definitivno tu vidimo efekat. Takođe, naravno, uvek su bili pozivi telefonom, mailom i slično, to se isto smanjilo i ono što smo izmerili jeste ova ušteda od 3 minuta sa obe strane, znači juniora i seniora, čak i ovo što se dešavalo u okviru recimo samih timova ili ekspozitura. Tako da pratimo taj efekat. Za kraj jedno pitanje vezano za AI transformaciju, ako sada se vratim opet na tu širu sliku, šta bi institucije, odnosno veće organizacije i lideri morali da razumeju o AI transformaciji da bi ona zaista uspela i kako vidiš budućnost? Pa znaš šta, to sad kapiram da se svaki panel ili svaki neki razgovor nekako dotakne ove teme, pa sad opet ja da plašim, znaš, sa tim, eto, ako, znaš, AI neće da uzme ovaj posao, ali ako, znaš, već oni svi citati koji se sada koriste, ali de facto stvarno jeste, mislim, glupo je ne koristiti nešto što može da ti znači u životu i u radu, tako da mislim da na prvom mestu organizacije to treba da demistifikuju korišćenje takve tehnologije. Mora da postoji neka kritična masa u organizaciji koja kreće to da koristi i naravno onda taj adoption ide mnogo lakše. To je sad, to mi radimo kroz alate ovog tipa, ali ne samo i alate ovog tipa, imamo službe cele koje se time bave, sad umeđu vremenu imamo neku reorganizaciju, pa imamo neki interni tim gde opet radimo i razvijamo neke interne rešenja. To je nešto što je neophodno u tom smislu. Sa druge strane, kažem, mi imamo čak i na liderskom nivou, znači na top management nivou, razgovore na temu AI-a, kurseve raznog tipa. I ono što ja uvek kažem, dokle god mi od početka, od ozgo ne budemo pitali svako svoje podređene šta si danas uradio, ne znam, u AI-u ili kako si danas koristio podatke, znaš, taj adoption ide polako. Tako da se bavim time da ih ubedim da to pitaju svaki dan. I da budemo konkretniji kad je budućnost u pitanju, da li misliš da će velike kompanije više graditi interne AI timove ili će se oslanjati na neke partnere iz ekosistema? Pa znaš šta, mislim da je balans. U svakom slučaju mislim da treba da postoji interno nešto, ali da mora da ostane saradnja i sa ekosistemom. Mislim, to je nešto što prosto je jedini način da odreaguješ brzo i da odgovoriš na potrebe same organizacije. Znaš, jer mi interno nikad ne možemo da izbacimo onoliko koliko nam treba. Nikola, za kraj, ja sam pre neki dan imao prvi put prilike da se upoznam sa onim što vi radite na jednom, ajde da kažem, demo. Šta su vama sledeći koraci? Je li imaš da otkrižeš nešto ekskluzivno za nas? Na čemu ćete raditi? Upravo ta neka nova verzija platforme koju ćemo releaseovati
u narednim nedeljama ćemo izbaciti celu platformu da bude javno dostupna. To znači da će čak i manje kompanije moći da je koriste i da automatizuju neke svoje procese. Definitivno mislim da mi idemo u pravcu jedne budućnosti i to je Nataša lepo rekla, da idemo sa asistenata, sad prelazimo već na neki viši nivo automatizacije gde ćemo čak imati labor kao uslugu koju AI radi za nas. Recimo, na primer, neko koji je u HR-u, treba mu brzo neki savet legalni, neće pitati svog kolegu iz legala, nego će pitati agente koji imaju opet izgrađenu neku bazu znanja da odgovore na to pitanje. Tako da mi tu vidimo neko prirodno širenje iz asistencije u neki vid, da kažem, dualnog rada, da će individua imati po par digitalnih coworkera. Argumentacije. Da, argumentacije, da, to je. Hvala vam puno što ste bili gosti u okviru AI Talksa, što ste gosti konferencije.